Poštovanje, gospodine Predraže, opet se vraćamo na telefone. Nalazite se na specijalnom zadatku, ne smem da otkrijem vašu lokaciju. Tako da ovog puta ne možemo da radimo Zoomom, ali u svakom slučaju želim vam sreći da se uspešno vratite sa tajnog zadatka. Očekujemo nove informacije koliko već u sledećem javljanju. U specijalnom javljanju, jeste, koji ćemo da Specijalno najavimo. javljanje ove nedelje, tako je. Šta Da. nam novo spremate za ovu nedelju? Pa ja ne znam, ove nedelje su mi pomešane neke kako bi vesti koje su bile. Moram da priznam da sam očekivao da će ova predizborna kampanja da bude mnogo žešća i izgleda da je ove zadnje nedelje malo se smirila, možda je izgubio snagu predsednik ili ne znam šta se dešava, ali verujem da su pred nama dva žestoka meseca gde ćemo da svaki dan budemo izloženi tim vanrednim javljanjima i vestima, mogu samo da zamislim. Vidim da je danas Đukanović izjavio da će biti pakleno teško i izgleda mi, ja sam, ako mene pitaš pre jedno, da me neko pitao pre jedno, ajde da kažem pola godine, ja bi ovako predvideo da će na ovim izborima izuzetno, da kažem da upotrebnim beogradski izlaz, ladno da dobije Srpska napredna stranka i ladno da dobije i Vučić predsjedničko mesto i čak sam sumnio da i Beograd može da se preuzme, kako bi rekao, od opozicije. Međutim, kako vreme prolazi, imam utisak da mi to klizi na tu drugu stranu, da je čak moguće da dođe do bar nekih promena, na primer na beogradskim izborima, zato što za sada, iako to možda se okrene, mislim da ovima iz Srpske napredne stranke i Vučiću mnoge stvari idu polako, ali sigurno nizbrda. Međutim, sreća je Vučiću velika da ima ovu opoziciju kao što je i kakva je. Inače, da ima na drugoj strani neke sposobnije ljude i neke sa većim autoritetom, mislim da bi mu bilo mnogo teže. Ali i ovako, mislim da će biti mnogo zanimljivije nego što sam ja mislio i naročito je meni, bez obzira, tu je sad, ne znam šta ti misliš o tome, jer su različita razmišljanja, vidim da su se ljudi podelili oko ne referenduma, nego tumačenja rezultata referenduma. I onda imaš onih koji smatraju, na primer, da je to težak poraz opozicije, jer se opozicija izblamirala što je izlazila kao pa ovima digla, ne znam, izlaznost. Međutim, ja smatram nešto sasvim drugo, a to je da su ovi rezultati referenduma pokazali da je SNS i Vučić, da su oni daleko, daleko od toga da su apsolutno apsolutni poveriti i da će sigurno pobede, iako naravno mnoge stvari su na njihovoj strani i dalje imaju oni dobar broj tih svojih zalođenih glasača i opet i dalje drže sve medije i treće i dalje će biti u mogućnosti da drpaju na tim izborima, ali imam utisak da ipak se tu nije toliko izvesno. Ja sam tu lično, a opet volio bih tebe da čujem, verujem da se tu ne slažemo. Ja sam razmišljao o tome, ipak je kod našeg naroda uvek bilo važno i koja je ličnost tu koja je prezentovana. Tako da ni malo nije važno, nevažno, kako bi rekao, ko će da bude protiv kandidat na predsjedničkim izborima ili ko će da bude glavni kandidat za gradonačelnika Beograda, te dve ličnosti. I pošto su se ovi iz opozicije, da izmeniš, dugo vremena guzili da nam kažu ko će to da bude, ja sam onako se nadao nekako da će taj predsjednički kandidat da bude neko koji po meni je bar jednu trebalo da ispuni uslov, a da ne bude, kako bi rekao, od ranijih vlasti političar, nego da bude neko sveže lice, sveže koje nije, kako bi rekao, okaljan u tom blatu političkom. A verujem da je takvih ljudi moglo da se nađe.
I mislim da ovaj, zato ja smatram lično da je izbor Ponoša loš, a da je izbor Jankovića relativno dobar, Vladete, zato što je, ajde, možda tu nije, tu je po meni najgora kod njega stvar to što je ipak u podmlatnim godinama, ali ipak čovjek koji nema nekih, ne znam koliko repova iza sebe i ima neku podršku dobrog broja glasača. I s druge strane, on ima sada protiv kandidata Šapića, pa ako gledaš sa strane, ipak od njih dvojice, kad vidiš jednog ipak gospodina čoveka obrazovanog, ja gledam kako to gleda prosečni birač. Nije važno kako gledamo ja i ti. Važno je kako gleda prosečni birač. I prosečni birač ipak gleda da jednog strane imaš lažnog doktora, gangulu, kriminalca, čoveka koji je bio desna ruka Đilasa, a sad govori da je Đilas lopov, s njim sarađivao, koji ima mulja sa ovom svojom porodicom tamo po Novom Beogradu, a s druge strane ipak imaš ovog čoveka koji može da mu se nađe neka bliskost sa Koštunicom u svoje vreme ili ne znam šta, ali čak i ovi tabloidi koji su odmah gledali kako da na nož ga dočekaju, oni su tu rekli kao da je on kao lažni kandidat, jer će Đilas da bude u stvari gradonačelnik, znači nemaju šta da mu prilepe. Međutim, nažalost, kod Ponoša ja vidim da su oni sad svi oduševljeni i da ga ne znam koliko podržavaju. Po meni, prvo, on je izabran, ja ne znam da li ovi primećuju kako je to ružno, da su se oni njih 4-5 kao skupili u neku koaliciju i onda je jedan iz te koalicije nasilno ovog stavio. Znači, trebali su bar da imaju neki kulturni proces, da se svi dogovore da daju neka 2-3 kandidata pa da nekog izaberu. Ja imam utisak da je ovaj izvučen i rekao, ovaj mora da bude. I s druge strane, ja sam siguran da ti mnogo više o Ponošu znaš nego ja, ali sada je prvo pitanje ne kakav je on i šta je radio i kakav je Vučić, nego kako će prosečan glasač što da gleda. Da vidimo koje su šanse za prosečnog glasača da će da glasa za ovog Ponoša. I nažalost, ja mislim da je moje mišljenje, pa da onda mi ti kažeš komentar, ali moje mišljenje da je Vučić birao protiv kandidata da bi izabrao Ponoša. Eto, da je on birao, izabrao bi Ponoša, jer ovaj je stvarno, ti znaš koliko, ako je ovaj naš narod u nečemu jedinstven, ovaj naš narod je podeljen u svemu. Ali ako bi našao neke par stvari da je narod jedinstven u većem broju, to je za Kosovo da ga ne prodamo, i drugo je da ne ulazimo u NATO. I mislim da je ovo i u opoziciji, dobro je delo ovih opozicija i ovih Vučićevih, znači preovlađuje to anti-NATO raspoloženje koje sasvim ima naravno osnove da o tome ne govorimo. I sada imamo čoveka koji je, kako bi ti rekao, bar doživljen od većeg broja ljudi, pa i od mene, kao jedan NATO zaljubljenik. I kako on sad možda dobije Vučića, ja to ne znam, izvini, tako gledam. Tako da mislim da je, opet ponavljam, da je Vučić biro protivnika, ovo bi izabro. Čak ja mislim da je čak i Marinika Tepić, na primjer, bila bolji kandidat od ovoga, ili ne znam ko, Siniša Kovačević, ili ja ne znam ko se tu pominjao. Ja sam s Ponošem razočaran. Ne znam, ajde kaži mi, jel deliš moje mišljenje ili ti misliš da je on pravi izbor? Pa sad, to je sve relativno. Ja, šta imam ja s njim da budem razočaran i oduševljen, znaš, to je... Vidi, moje lično mišljenje o Ponošu je nešto malo drugačije. Rekao, drago. Pa znaš šta, u svakoj pristojnoj državi čovjek tog kalibra bi u najmanju ruku ili visio na Terazijama ako već ne bi bio na dugogodišnjoj robiji, znaš. Ali ono što je, ovdje postoje više zanimljivih, da tako kažem, tačaka. Prvo, ono što smo mi već pričali, što je malo ko primetio, neki jesu, neki nisu, sad se to relativizuje, a to je, referendum je pokazao da smo ga rasturili.
Znači da je ovo više, da je to gotova priča i da polako pacovi počinju da otplivavaju njega. Da bi gazde sačuvale ono što sačuvati mogu, oni su tražili ko bi bio ubedljivo najgori kandidat kao, kako da kažem, protivnik Vučiću, odnosno ko je siguran kandidat koga Vučić može da pobedi. Kad se radi o gore pomenutoj Mariniki, da budem iskren, ako bi bio duel Marinika Vučić, ja bih glasio za Mariniku iz jednog vrlo prostog razloga, bolje je riba. Razumeš ono? Nema, pa ne, vidi, da ti kažem. Evidentno je da nama, da smo mi dovedeni na nivo bedne kolonije koja ni o čemu ne odlučuje. Da je nama omča oko vrata ili ne znam da su nam ruke stisnute dželatove jako oko vrata, da mi ne možemo, možemo malo da dišemo i to je sve što nam se dopušta. Pomeramo eventualno malo levo, desno i to je to. Jer, pazi, kreće priča da li bi, evo sad, bez da brani Mariniku, nego samo da pojasnim, znači ona je rekla ne znam genocid Srebrenica, sve ono, sve što stoji Kosovo i tako dalje. Pa čekaj, a šta drugo priča Vučić? Jel on dole priznaje po Amerikama Kosovo, jel on pregovara, jel on poklanja dole naše energente, našu zemlju i tako dalje, Šiptarima radi. Znači, u čemu je on bolji izbor od recimo Marinike? Marinika je za NATO, ok, pa šta ovaj radi nego naša vojska nikad više vežbi, kaže, ne znam, gura nas prema Rusima. Kojim Rusima, bre, čovječe, za 10 godina koji imao dve vežbe sa Rusima i 420 vežbi sa NATO-om i na kraju krajeva, evo sad smo prvi put u svoj istoriji šaljimo vojsku, vojnike koji idu po tim takozvanim mirovnim misijama i tako dalje, šire demokratiju i ostalo. Znači, o čemu mi pričamo? I onda dolazimo do toga da jednostavno jedno i drugo su jedan, kako da kažem, onako nacionalno štetočine, ali kad već biramo da je Brizeverija u kojoj je vizualno prihvatljivija i mora da priznam da je ona bolja riba, iako se za ovoga priča da je bi i tako dalje, da li je Furundžija i to se sad nebitno, to je njegova stvar, nek se roka što se mene tiče ako će u Venu. Ali samo da nas ne roka, ali mislim da on najviše opšti polno sa nama i to nas uvo. Što se gospodina Ponoša tiče, ja bih tu postavio samo jedno pitanje, meni zanimljivo, da se nama iskreno i otvoreno kaže šta je taj čovjek radio 99. godine. Kako to da je on za vreme agresije odmah posle toga odmah uzleteo, a pritom se bavio tim elektronskim praćenjem, javljanjem i ostalo, što će reći jedan vrlo škakljiv položaj, i onda je zanimljivo da je taj čovjek posle 99. pošto je bio kooperativan prema određenim stranim elementima, odjednom je uzleteo. Pazi, to je čovjek koji nema apsolutno nikakve, ja ne znam čovjeka, vrlo zanimljivo to kad pričam o njemu, još ranije, meni on nije nova vest, jednostavno, ja ne znam nikog ko za tog čovjeka ima lepu reč. Pazi, to je vrlo zanimljivo, znaš. Za tog Vučića čak imaš ono kao ne pričaju neke babe, nešto, razumaš, za ovog niko živi, znaš, kogod ga poznao, svi kaže da je ono, da je jednostavno strani plaćenik, domaći izdenik, znači niko za njega lepu reč nije rekao. Na stranu što je jedva, to je ovo sa što kruži, a to je najverovatnije jeste, jer postoje neki izvori živi, da je on jedva taj neki kurs položio, znači NATO kursista. Razumeš? Znači, što ti kažeš, ja se tu slažem, gazde su videli, to je ta lepota gde se sad ovde ogleda kolika smo mi bedna kolonija, znači bedna kolonija, gde se ogleda da su bukvalno gazde procenile, čekaj bre ovde da izađe Žika Obretković, otkino bi Vučića na izborima, daj bre neko koji nema nikakve šanse protiv njega. I oni su izabrali Ponoš, znači da je Ponoš poslednje dno koje ova Srbija ima, razumeš, ako čak, znači to je jedini čovek koji ne može da pobedi Vučića. I tu se slažem, jel? E sad, šta da kažemo, izbor gradonačelnika, koga boli uvo kad će onako, ako ovo i ostane, onako će Vesić da bude VD i ovako će on kao u dobru maniru da žari i pali i kako se zove da nam namešta te kockice, jednostavno da nam asfaltira šume, seku i tako dalje. Mislim, to neću pričati, to je takva boleština, razumeš, da tu prosto treba ući kako se zove sa onim zaštitnim skafanderima i sve to, mislim, u to društvo. Oni su toliko toksični da ja prosto ne znam, mislim, nemam reći što se toga tiče. Neki su uvereni da je zapravo Ponoš
dimna zavesa za koje će se izroditi neki drugi kandidat, ali hajde da vidimo, ne verujem, jer gazde su odlično u tome da završe, mnogo im se žuri, to se vidi, ne znam, i u Jadru, to se vidi, ovo sad prebacivanje, znači oterali su Rio Tinto, oterali su Volt, znači ništa se ne dešava, nastavlja se dalje kako smo mi najavili da se neće prekidati radovi, to se sve nastavlja dalje, planirano. Tako da, očigledno se gazdama vrlo žuri i što je neko dobro rekao, neminovno da će doći do sukoba, da li će biti vojni, u što ja lično moram da priznam nešto malo i sumnjam. Pre sam, više mislim da će to da bude neka vrsta koškanja, pokazivanja mišića velike sile i da će to se nekim kompromisom reši. Ja se samo plašim da mi ne budemo u tom paketu kompromisa. To mi je najveći problem, a što se mene tiče, ove velike nek se rokaju i vreme je da se jednom porokaju, kako se zove, da se vidi ko je najjači. Ne, znaš šta, ja bih samo rekao da ja malo drugačije razmišljam, ali na kraju isto. Jer ti vidiš, tu ovde postoji jedna grupacija, to su znači, ajde, ovi Đilasovi i ovog Vuka Jeremića i ova stranka Slobodnih građana i tu je ovaj Slobodni parlament, ne znam kako se zove. I da uzmemo da to je jedna, ajde, ozbiljna grupacija koja je u jednom momentu trebala da odluči koga će da izabere za predsjednika. E sada, gledajući na primjer neke iskustva, ajde, i Amerike i ostalih, po meni da je tu izabran Ponoš, ali da kažem na neki, da upotrebim glup izraz, na neki demokratski ili pošteniji način, pa u redu. To znači, pazi, njih ima, na primjer, pet, koliko sam ih nabrojio, četiri. I sada, da je svako od njih, na primjer, rekao, ajde da vidimo da li ćemo Aleksića ili ćemo Ponoša ili ćemo Mariniku, na primjer. Pa da je onda bila neka rasprava, pa je jedan rekao ovo ono, pa ajde onda i da glasamo, razumeš? Pa onda Ponoš dobije, na primjer, 70, ovi dobiju 40, ovaj 30 nekih glasova, neki komitet, pa onda da oni kažu, ajde, posle svega toga mi smo odlučili i glasanjem da bude Ponoš, pa onda bi, na primjer, po meni, mogli bi ja i ti da raspravljamo i da kažemo, eto, jer bi ga većina je bila za njega i tako dalje. Međutim, ovo toliko liči na Kim Il-sunga i na Broza ili ne znam na koga. Znači, tu je jedan od njih, Đilas, rekao Ponoš i što je najzanimljivije, što je meni onako, moram da ti kažem, najrazočarenije, a to je da ovi ostali onako bedno, jadno, dupe ovlakački, sada govore da je to najbolji. Pa ovaj Lutovac sa svojih 0,5% kaže da, kao to je najbolji, pa ovi sad ga svi redovno i ovaj akademici ga hvale, kao to je ti nemoj, pogledaj sad ti novu S koju ja čitam, znači ovo kontra o Pink, da vidiš ti koji su ti hvalospevi za Ponoša, isto ko što ovi hvale Vučića s druge strane. Pazi, visoko inteligentan, izuzetno sposoban, to možeš sad da čitaš ako verovali ili ne. Ma naravno, inteligencije je teško da bi se upisao u srednju školu, aj nemoj se zemljati. Jeste, i pazi sad ovo, i sada ja lično smatram i ubeđen sam, što bi rekao, izvini, jedan moj prijatelj iz Crne Gore, nikome ne može ubijediti da nije tako, ja sam ubeđen da je neko iz američke ambasade došao i rekao kandidat je Ponoš. I onda je otišao kući, razumeš. I ovi sada su to napravili i tu više nema dileme. Pazi, mene to pogađa, čoveče, kako, pazi, od tolikih ljudi. Naprimjer, ono, kad vidiš kao, što je naravno jako karakteristično kod ovih Vučićevih, ako si primetio, jednoglasno, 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 jednoglasno. Pa čoveče, bre, to jednoglasno nigde na svetu ne postoji, kako sad 100 ljudi ima isto mišljenje. I kako sada, onda shvatiš da kod Vučića naravno nema jednoglasno, zato što je ta stranka naslednica, jel tako, radikala. Ali onda ti pomisliš, a sad imamo drugu stranu, to su ovi naši demokrati, ljudi pametni i obrazovani, nisu divljaci ko ovi, pa ovde postoji određena, jel tako, rasprava, neko demokratsko odlučivanje, neki proces. I sad vidiš da je to isto i s ove druge strane. Pa kako, pazi, da se ne nađe, na primjer, oni što su bili ranije od ovog, kako se zove, meni su oni čak, onaj njihov, mi fizički ovako i kad priča nastupa simpatičan Slobodnih građana, na primjer, stranka,
I sad pazi kako da sad pomisliš stranka slobodnih građana. I onda to su ljudi, ajde od početka, bili različitih razmišljenja koje su skupili, ovako inteligencija, kako od svih njih, pazi. Kako od svih njih da jedan, pazi, jedan ne ustane i kaže dobro, u redu, Ponoš, ali ja mislim da je kvalitetniji kandidat Aleksić, na primjer, koji je mlad. Ja moram te prekinuti zaista. Prvo da ti pitam, ja ne mogu da popamtim ko su svi ti šifrovani pokreti stranke. Pa nije, ima ih malo, nije nemoj preterujući. Pa ne mogu, stvarno ne mogu. Znači zaista, kako se zove koalicije, to sve meni nema smisla, to su sve ista lica, samo se rotiraju. Isti amblemi, samo ne znam da li je životinja ova ili ona, znači više se ne trudi niko jednostavno da bar malo budu drugačiji, znači vidi se da jedan lik i on se već umorio tamo u PowerPointu ili već ne znam ono u onome kako se zove napravim to i kaže ajde nećemo više, sad će bude ptica, pa nije više ptica, sad će bude ne znam ono riba, a mislim generalno, zašto mi trošimo vreme na nešto što je očigledno kompletno anti-srpski projekat, anti-državni projekat, anti-nacionalni projekat, znači jednostavno i s jedne i s druge strane sede otvoreni izdajnici ovoga naroda, plaćeni jednostavno dok si je narodu sve gore i gore. Ja ne znam zašto mi o njima ušte raspravljamo, opet kažem, Ponoš je samo mu postaviti jedno pitanje i da se istraži samo šta je taj čovjek radio 99. godine kada smo svi mi krvarili i kada nam je zemlja ranjavana i raskomadavana. Znači, gospodin je avanzovo i to je avanzovo u očima stranaca. Znači, vidi, opet ti kažem, u svakoj normalnoj zemlji zatvor doživotni ili bešanje ritualno trazijom. Znači, a samo ovde takav čovek, takav profil može da bude predsjednički kandidat i može da bude, a njegov protukandidat je znači jedan izdajnički ološ koji se valja po zemlji, koji zemlju Srbiju bruka, jedna lažovčina koja šta god da kaže drugačije bude, znači jedan toksični lik, toksični biti pored njega. E sad, sledeće pitanje, da li je ta toksičnost, sad ja tebe da pitam, da li je ta tolika toksičnost i život pored Aleksandra Vučića jednostavno ubrzao odlazak njegove prve žene, nesretne Ksenije Vučić, koja je bila, eto, sticam okolnosti, mu sam prilike da poznam, bio jedan vrlo simpatičan i pozitivan lik za razliku od tog Vučića koji uvijek bio drakoš jednostavno. Eto, to je moje neko pitanje. Kako to da je prva dama, bivša prva dama Srbije otišla pre vremena? Znam li se šta? Pa, znaš šta, ja o Kseniji mnogo manje znam nego ti, ali evo, juče sam i danas pročitao malo tekstova. Znaš šta, ono, Bože me oprosti sada, ako malo je nezgodno govoriti o takvim temama, kad neko umre, ali ono što prvo pada malo u oči, a to je da je umrla, je li tako, u 54. godini, ja mislim, i da je, evo, da imaš tu saopštenja da je bila potpuno zdrava i dan pred smrt. Znači, dan pred smrt je radila svoj uobičajeni posao i najavila ovim kolegama šta će raditi sledećeg dana. I onda, kažem ti, kad neko umre, Bože me oprosti, ne ona ili bilo ko u 50. nekoj godini, a da je prethodnog dana bio potpuno zdrav, odmah se postavi pitanje, a kako, od čega, razumeš? Pa onda u ovim vremenima uvek pomislimo da nije korona ili vakcina, ali opet pomisliš, pošto je ona opet poznata kao, jel tako, prva supruga predsjednika i majka Danilova i Milicina, onda opet probudi se i neke konspirativne teorije. Pazi, konspirativna teorija svaka joj je uvek, kako bi ti rekao, povod ili uzrok nešto što je neobično ili neobjašnjivo. Jeste malo to neobjašnjivo, iako se dešava i mladi ljudi umiru, jel tako? Nije ni ona, Bože me oprosti, ni prva ni zadnja koja je tako u dobrim godinama izuzetno umrla, ali ipak kad pomisliš ko je ona i šta je radila, pa kad se to poklopi sa ovom, kako bi rekao, izvanrednom smrću, mora se priznati da se tu sada bude te teorije što ti kažeš, da li ona u jednom momentu slomljena od tog pritiska koje je imala ili od tog svog iskustva sa tim bivšim mužem ili ko zna čega, što nije nemoguće. Opet kažem ti, ona je... A to pod ko zna čega ti nikako da mi kažeš da je ona bila jedan od strastivnih vakcinaša ili tog predvodnika. Pa znaš šta, znaš kad vrlo je zanimljivo kad neko umre,
na primjer, od sad skoro imaš, Bože me oprosti, daleko bilo, vrlo često umirovi ljudi koji su tim godinama gdje im nije vreme za umiranje, i onda se i sportisti, ovi mlađi, i sada ti, to su, da izviniš opet da upotrebim izraz, provalili ovi ljudi, ako oni napišu nevakcinisan umro, razumeš, onda oni to naprave na naslovnu stranu. Znači da je neko nevakcinisan umro, jer hoće da kažu kao eto da je vakcinisano se ne bi umro, i to su retki. Međutim, kad vakcinisan umre, onda se to ne pominje. Niko ne kaže on je vakcinisan sa tri vakcine, a umre je. Ne, to se prećutkuje. Ali u slučaju pokojne Ksenije tu ne trebaš da misliš da li je vakcinisana ili nije, jer je ona na svom Instagramu ponosno rekla da je primila tri Sinopharm vakcine, i poznat je taj njen tweet star samo dve nedelje kada je kritikovala Đokovića i rekla mu otprilike tako ti treba što nisi kao ja primio tri Sinopharma, onda bi igrao na Australian Openu. Možeš ti da razmišljaš šta hoćeš i kako hoćeš, ali ipak se ovako je čudna činjenica da je jedan veliki borac za vakcine i posle tri vakcine iznenadno umro. Ne mora ništa da znači, ali eto, činjenice se poklapaju. Ali opet kod ove pandemije isto se poklapa jedna činjenica da su najgore mere u pandemiji bile u Austriji, kao što znaš, da ja mislim da je jedina zemlja koja je tu prisilnu vakcinaciju, i te najgore mere i logore ili ne znam šta, to je zemlja Austrija. E sada, da li je slučajno, reciti meni, da je to i zemlja u kojoj je rođen vođa Trećeg Rajha, ili je to neka slučajna Ti sad braniš svoju zemlju, matičnu Australiju, ali ja koliko znam, svi pokazatelji su da je Australija najrepresivnija mera. Zemlja sa najrepresivnijom merom. E sad, nije rođen Hitler tamo, znaš, ono, ipak se možda je... Pa dobro, ja sam išao sad na Evropu, ti baš moraš da me poklopiš sad. Ja moram kao dobar Srbin, bez obzira što ja znam da je to prevara, ali ja moram kao dobar Srbin da čarne malo Australiju. Znaš, povredili ste na nacionalni ponos, i ja ne mogu da otrpim to, znaš, prosto onako, to jače od mene. Ali samo da pozdravimo, poželimo svako dobro i uspeh ovima u Kanadi, što, kako se zove, se bune. Vidimo da su krenuli neki marševi u Kanadi i tako dalje. Momci i devojke, želimo vam puno uspeha da uspete u tome. Ali to je opet, znaš šta, ja ne znam, jer ti to pratiš, vazi, ja sam vidio tu vest u Kanadi, bila je vest, bre, da je neki ogroman broj, ja koji sam vest pročitao, da je, ne znam, konvoj od 60 km dugačak krenuo na parlament, i da je premijer pobegao iz Otave, iz glavnog grada, pobegao na neku, kao i ovaj naš, na ekskluzivnu destinaciju. Ali opet, kad sam teo tu vest da proverim sad šta pišu svetski mediji, vrlo zanimljivo, tu svetski mediji su onako tako pomerili ovako na kvarno negde sa strane, znači nisu, imaju oni svoje pinkove i informere, ali vidim da je tu velika, a opet je vrlo zanimljivo da sad budi ti pametan, zvanično oni kažu da je Kanada jedna od najvakcinisanijih zemalja, znači kao i moja Australija, 90% ljudi vakcinisani, a toliko jedan ogroman broj ljudi kreće da se buni, znaš. To znači da možeš lako da zaključiš da među ovim što se bune nisu samo oni koji nisu primili vakcinu, nego i oni koji su primili, jer ovi koji su primili vakcinu, oni smatraju da su prevareni ili da su maltretirani. Znači, nije ovo sada što ti kažeš antivakcinaši, tu sigurno, pazi, ima veliki broj ljudi sa primljenom vakcinom koji su protiv ovih što ti kažeš, imaš čoveka koji je primio vakcinu, ali smatra da onaj čovek koji neće da primi ne treba da se maltretira, jer je to diskriminacija potpuno. I što ti kažeš, i ja smo ti govorili o tome, pa sloboda je ljudska, ako neko hoće, ja sam vidio neki, se sjećaš da je bila vez da je neki Slovenac primio 21 vakcinu za druge, pa nek prima i 30.
Ako neko misli da mu je to dobro, nek se vakciniše svaki dan, ali opet ako neko smatra da ne treba, onda nemoj da njega teraš da se vakcinišeš. I s druge strane, vrlo prosto, to je čak za divno čudo, ti njega mnogo ne hvališ, ja ga hvalim malo više, predsjednik Ruski Putin ume tako ponekad da ima jako dobre, na primjer, odluke što se mene tiče, vrlo realne i za ovaj homoseksualizam, kako bi ga nazvao, i za te pedere, a i za ovu vakcinaciju. I koliko ja se sećam, i Putin je rekao da treba da se vakciniše, i kao i on se vakcinisao, ali je rekao da niko ne sme da se natera da se vakciniše i niko ne sme da trpi posljedice zato što nije vakcinisan. I to je ono, koliko se sećam, da smo se mi samo za to borili. Pusti čoveka, pazi, svi imamo mi pravo, naročito kad je naše telo u pitanju, da biramo. Što ti kažeš, ko hoće, nek radi, ali nemoj da me teraš na bilo šta. A sada dodam, i to je po meni, ajde da sad ne idemo na tu temu, to je isto rekao i Putin što se tiče ovih gejeva i homoseksualaca, da je tu zabranjena bilo kakva propaganda među onima koji su ispod, ne znam, 18 godina, zato što se smatra da su to ipak ljudi nedovoljno zreli da mogu da nasrednu na neke propagande. Znači, do 18. godine nema propagande, nema ničeg, nema ni ovih, naravno, ovih gej paradi. I to je neko rešenje, mislim, razumeš, da ne ideš u krajnost, ajde, ako ćeš budeš peder, budi ili ga, i ne treba da bijemo i mlatimo pedere na ulici. Ja se potpuno s tim slažem, ako je čovjek takav, jeste, ali mi da od toga pravimo propagandu, da pravimo feštu, razumeš, i da reklamiramo tu stvar. I to, kažem ti, ajde, ja odo u neku stranu, ali što se tiče vakcine, to je, mislim, baš me zanima, ajde, pogledat ću u novinama, ali vrlo je zanimljivo. Opet govorimo sada, to sve nekako otkrivamo drugu i drugu stvar. Ovdje vidiš da je ova situacija koju mi imamo, sad sam ja u to siguran, potpuno siguran, ovo što mi doživljavamo ovdje u Srbiji, da se desi neki događaj i da ga, koji je jako bitan, ima mnogo primjera, a da ga ne pomene ova medija Vučićeva, ne pomene ga, pazi, ne pomene ga, to se isto dešava i kod ovih tamo i u Australiji, u Americi ili u Kanadi. Znači, ti imaš ovaj štrajk koji bi u normalnim okolnostima trebao da bude najveći na svim prvim stranama, i BBC-a i, ne znam, Washington Posta ili, ne znam, Deutsche Welle-a, a svuda je skrenet na 10. mesto. Znači, kao što ovdje kod nas imaš ne znam koga, koji od ozgo govori šta treba da se objavi, ima i tamo je. Apsolutno ima i tamo, znači mi živimo u jednom svetu gdje su, po meni, evo ovo što ti radiš, ovaj portal ili YouTube kanal, da su ti kanali ostali, na kraju će možda da ostanu jedino svetlo slobode ili nekog zdravog razuma, a koji će ovi izgleda možda i da pogase. Što ne bi se iznenadio da se to ugasi jednog dana kad vidimo da nam nema Dange i da nam nema ovih drugih, ajde, niti jedini ovih drugih kanala koji nešto objavljuju drugačije, onda moramo da shvatimo da je ovo, kako bi ti rekao, na svjetskom nivou se nešto dešava i bi trebali da se zabrinemo. Ali evo, kažem ti, taj događaj, probaj da ga nađeš negdje iz Kanade. Pa zamisli, pazi, premijer pobjegao, kamionđije, ne znam koliko ih ima, 50.000, krenule na parlament, i vidim da tamo ima vesti da ima mnogo Srba među njima i da ima i srpskih zastava koje noć se ima naših ljudi u Kanadi, eto, da ponosno razvijemo tu našu zastavu na tim protestima, ali opet vidiš kako se to mudro skriva od običnog naroda. Tako meni izgleda, možda nisam u pravu. U Australiji je pre neki dan, ali ajde sad ozbiljno ti kažem, stavi se sad u položaj, ako možeš, nekog Australijanca. Znači, mi smo imali Australijanci pre juče veliki, veliki događaj da je naša teniserka Ashley Barkley, se valjda zove, osvojila Australijan Open, i to je prvi put da neki Australijanac osvoji posle 40 godina Australijan Open. A ta devojka Ashley
je inače i prva na ovoj listi, kao i Đoković. Znači, pazi, zamisli jedna nacija sad koji kod nas, hoću ti kažem, pravi neku paralelu sa Đokovićem, to je poenta. Znači, mi smo u Australiji imali slučaj da neko ko je prvi na listi sada pobedi Australijan Open, znači opšta euforija, ona je na svim prvim stranama i tako dalje. A pazi, ta Ashley, pazi, sad nemoj, ona je, mora se reći, ružnjikava, onako, ružnjikava, ali krajnje, ja je pratim, malo simpatična osoba. Ona je prvo aboriđanka, tata je aboriđanin, mama je engleskinja. Rođena je u nekoj vukojebini u Queenslandu, u nekom selu, gde je živala, ima dve sestre. I sada kad pratiš njenu karijeru, ona je igrala tenis, pa osvojila Australijan Open. Pa joj to dojadilo, pazi. Dojadio je tenis i onda je otišla da igra kriket u svom selu, jebi ga tamo, i igrala kriket ženski i bila jako dobra, pa se vratila na tenis, osvojila onaj French Open i sada Australian Open, pazi. Aboriđanka mala, poluaboriđanka. Sad o čemu se radi? Ona, pazi, ja sam je gledao u dva intervjua, koji imala je samo i dva intervjua. Ona je neverovatno skromna devojka. Neverovatno da ne veruješ. Pazi, ono seljanče sa sela, sve onako fino, ovo ono. O njoj se nikad ne piše nikakve afere, nikakve izjave. Pazi, nije imala. Nikako neko sranje. Onako povučena ova jedna devojčica koja je imala, kažem ti, samo po neki intervju i onda stvarno da pomisliš, jebote, da je Bog nagradio za to kakva jeste, da to uspe, znaš, stvarno iz tog prognanog naroda i tako dalje. I onda je, gledaš, samo u zadnja tri dana, ovaj Đoković je naslov, bio je na pijaci, narod se okupio, otišao je kod ovoga, pričestio se, cela crkva prišla, skočila na njega, njegov tata priča, on je svetski, koja je to razlika? Pade mi na pamet o tom da razmišljam koja je tu razlika, naročito jer se ti čita ovih zadnjih par dana. Naslov, bio je Đoković u kafani kod svog prijatelja iz detinjstva. Pa odakle ga ovaj zna iz te kafane, a kafana je tu i tu i tako dalje. Jebote, kako mi to, kako bi ti rekao, pravimo te legende. Pitam nešto, da li si ti primetio nešto drugo? Da se nikad nije tako pisalo Đokoviću, kad je Đoković išao u narod, nego posle ove takozvane afere, nešta god, razumeš, prosto upada u oči, upravo to što si ti rekao, upada u oči koliko ga reklamiraju. Znaš, pa nenormalno, pazi, nenormalno. I čak, pazi ti, ja čak, ja, meni je, znaš šta je po meni, ja sam baš nekom rekao kad bi teo da nađem nekog iz SNS-a i da mi plati pare, jebi ga, pa da ja nešto njih konsultujem, da im dam. Pazi, slučaj, jako zanimljiv slučaj moje majke, koja ima 86 godina. Mama mi je zaljubljenik totalni u delo predsjednika Vučića. Možda zamisliš, ne znam da li se i sreto tako. Znači, potpuni. I sada potpuni, pazi, znači ovo, Đilas, lopov, pravimo pruge, znači mama mi je pink totalno. I ona mi sad pre neki dan opet kaže, ovog Vučića stalno je na televiziji, kaže, eto, slagalica mi je pomerena, jebote, ne mogu više njega. Onda, pazi, posle, jao, i šta je, opet Vučića, ide mi serija. I sad meni ona više ne može da ga gleda, pazi, ona koja je njegov, pazi, glasaće za njega, kad ga vidi na televiziji promeni kanal. Zašto? Zato što je dojadio, pazi, on je dojadio svojima, ne da je dojadio tebi i me. Specijalno javljanje iz voza, iz tunela, iz atentati, intervjui, jutarnji program, dojadio. I mislim da se može da se desi i sa Noletom da dođe do tog efekta kao kod mene i tebe. Kako otvoriš novine, da li je bio kod rođaka ili je prdno ili je se vakcinisao ili nije ili je se ovo ono. I onda, eto, kažem ti, pade mi na pamet ta devojčica, devojka iz Australije, kažem ti, gde je sasvim suprotno. Ne znam, pazi, što ti kažeš, ti vidim da je tvoja teorija da se to, što bi rekao pokojni Tito, da je to sve sračunato, da se ovom pumpa nešto.
evo, umrla nam je bivša prva dama, ali umro nam je i naš vladika Lavrentije. Sad bio je najstariji episkop, jel tako, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Poznat je po dve stvari. Doneo je i aktivno učestvo u prenosu moštiju svetog Nikolaja Velimirovića, ali i potopio je Valjevsku Gračanicu. I bio je aktivan u tome i, kako da kažem, onako vrlo, vrlo, vrlo rigidan, da se jednostavno taj hram potopi, iako je čak i vladika Nikolaj za života, mislim, tu donirao, da li zvonik ili tako dalje, ili nešto tako. Uglavnom, vrlo zanimljiva stvar, eto, otišao nam je vladika Lavrentije. Šta reći? Koga smo mi izgubili ili smo možda nešto s njegovom smrću dobili? Pa, znaš šta, prvo da je zanimljivo, Bože me oprosti, u zadnjih, ajde da kažem, godina su nam, na primjer, ajde, u zadnjih 15 godina su nam umrla dva patrijarha, i naročito sad kad je bila ova korona, umrle su nam i veći broj episkopa, pa i, da kažem, najpoznatiji među njima Amfilohije, pa onda umro je i Tasa, jel tako, pa onda Atanasije Jevtić, pa i Artemije. Znači, to su sve velikani, da kažem, među srpskim episkopima, i eto, čak i dva patrijarha, a evo sad je umro i Lavrentije, koji, evo, čitajući u njemu, kažu da je bio najstariji po godinama episkop u bilo kojoj pravoslavnoj crkvi u svetu, a ne samo u Srbiji. Dobro, bio je sigurno ovde, možda su preterali, ali to je naš najstariji episkop, i on je imao isto spada, kako bi rekao, u one najpoznatije episkope. On je bio episkop Šabačko, bio je ranije, sad je samo Šabački, a bio je Šabačko-Valjevski dok se ta eparhija nije podelila, što je velika eparhija i jako je uticajan, i bio je, znaš i sam, jedan od najpoznatijih. I po meni, ovo što si napomenuo za njega, ja bih samo dodao da je on najpoznatiji ekumenista i najpoznatiji od svih episkopa zaljubljenik u papu, koji je čak i 40 svojih sveštenika vodio na poklonjenje i papi, odnom u poklonj, rukom mu poljubio, i on je i govorio o tome, čuvena njegova izjava, da mi svi hrišćani treba da se borimo za to da jednog dana imamo zajedničkog prvog episkopa u Rimu. Ali on je to kao smatrao da sad, ajde, treba da se pomirimo pa da rimski episkop bude glavni, ali u stvari, ako bi se ikad i pomirili, onda bi trebalo da nam bude glavni prvi episkop Jerusalima, Svetog grada, a ne Rima. Ali dobro, sad to nije ni važno, ali šta je. Ja bih samo rekao, ne govoreći ništa o pokojnom Lavrentiju, jer su tu pomešane, ako čitaš, na primjer, komentare, tu imaš pomešanih komentara, naravno, u crkvi ga hvale kao jednog od najvećih vladika koga smo imali, i naravno oni tu govore o tome šta je sve izgradio od crkava i koliko je bio uticajan. Naravno, imaš i ovih uvek koji će da kažu, eto, da je zbog para potopio bogomolju i da je bio veliki ekumenista. Ali šta je meni tu, moram ti sad ovako te iznenadim sa jednim mojom konstatacijom, ako bi me pitao, a kako ćemo sad pamtiti Lavrentija? Ja mislim, nažalost, ne zato što je on dobar i loš, nego nažalost takvi smo ljudi, da će on da bude zaboravljen za tri nedelje. Za tri nedelje će da bude zaboravljen i da se o njemu nikad više neće da piše. Evo ti, samo ti vidi koliko je uzdizan i hvaljen Irinej, pokojni patrijarh, a da mu se nisu ni setili na godinu dana da mu nešto prirede. I ajde vidi kad se on negde pominje sad u javnosti, a koliko se pričalo o njemu kao, ne znam, Gorostasu pravoslavlja. Pa čak i pokojni Pavle, koji je stvarno ovako bio, koji bi trebao u svakom slučaju da ostane zabeležen u istoriji Srpske pravoslavne crkve kao jedan od najvećih
ovaj patrijarha koji smo imali i on je, pazi, pogledaj ti da li se o njemu nešto piše, da li se on negde pominje, da li ga je ikad pomenuo i ovaj novi patrijarh. I onda vidiš da nekako po meni zabrinjavajuće brzo svi ti velikani, eto kao što je bio Atanasije Jeftić, ako se njega sećaš iz onih vremena koji je on bio ovaj tribun, da tako kažem, jedan od najpopularnijih ikada vladika u Bogosloviji, koliko su ga voleli studenti, pa evo koliko se pričalo i on Pilohiju Đed, sad smo znašli ime i Đed kao ovaj najveći od svih, i knjige odmah čim je umro, i knjige odmah 5-6 komada odštampanih, oni izuzetno brzo ovaj padaju u neki zaborav, izuzetno brzo. I ja mislim, nažalost, što bi rekao pokojni pesnik Trifunović, po njima se ništa neće znati i oni će svi da tako budu jako brzo zaboravljeni, naročito ovaj Lavrentije. Jedino ja mislim da će ostati ipak legenda, da kažem, međunarodom o patrijarhu Pavlu, pre svega što je on poslednji, pazi, ja mislim da je on poslednji vladika u Srpskoj pravoslavnoj crkvi koji je bio monah, da kažem, i u ponašanju i u razmišljanju, i koji nije poslednji koji se nije vozio Audijem. I ovaj, zato bi bar zato trebalo, a ne samo što je bio i divni mislilac i što je imao izuzetne misli i govore, on će ostati, čini mi se, jedini zabeležen. Ovi ostali, i Lavrenti i ostali, nažalost, sve će to da pokrije ovaj zaborav, a možda su to i zaslužili.